Ovo je priča o najgorem ski skakaču u istoriji sporta, koji je postao veća zvezda od svih šampiona zajedno. Upoznajte Eddieja Edwardsa, britanskog molera koji je imao samo jedan san, da ode na zimske olimpijske igre. Pošto u Britaniji niko nije trenirao ski skokove, Eddie je shvatio da tu nema konkurenciju. Imao je samo 3 mala problema: 10 kg viška, prevelike polovne čizme i imao je ogromnu dioptriju. Eddie je nosio stravično debele naočare, koje bi mu se na vrhu skakaonice potpuno zamaglile od hladnoće. Zamislite ovo ludilo, spuštao se niz ledenu pistu brzinom od 100 km na čas i leteo sa visine od 90 metara, potpuno na slepo. Na olimpijskim igrama u Calgariju 1978. godine skočio je duplo kraći od svih i završio kao ubedljivo poslednji, ali svet je poludeo za njim. Njegovo mahanje rukama i čista dečija radost postali su planetarni hit, a predsednik Moka je na zatvaranju poručio: na ovim igrama neki su osvojili zlato, a neki su leteli kao orlovi. U njega su čak morali da promene pravila, da amateri više nikad se ne bi pojavili na zimskim olimpijskim igrama na isti način. Eddie je dokaz da za olimpijsku slavu nije uvek potrebno zlato, nekada je dovoljno samo da preživite let u mraku. Za još ovakvih priča obavezno zapratite Sportski zvižduk.